iskreno... Kako se zove? Lili i Žanu. Da. Njih tri. Da, ovaj... Lili i Žanu. Neću dužiti, reću ono što mislim, svakako, bez obzira što neću davati neke opise, da bi ovo još bilo žustrije, da ulazim u neke konflikte, ne želim to, nemam potrebu. Zatim navešću prvu minu, malo prije sam joj rekao neke stvari, sad ću joj reći samo rečenicu jednu pred svima vama. Neke stvari koje radi ove sezone, zbog tih nekih stvari je prošle sezone izgubila ljude koji su je voljeli, poštovali, cijenili. Mislim, ako nastavi ovako ove sezone, da će biti još gori, ali da možda kod nekih ljudi neće dobiti drugu šansu. Ja joj kao njen drugar ovdje želim da se promijeni i da ne dozvoljava neke stvari. Isto tako mislim i za cara, da ne treba isto neke stvari dozvoljava, stavljava vas ovdje u isti koš, a nju navodim sad, tebe neće navesti, vidim da ti nije ovaj... Da nisi. Neću, vidim da nisi. Znaš šta mislim, i jučer sam ti rekao. Znam, pričao sam s tobom. Da se osjećam kriv svakako u vezi svega. Ali kažem njoj, zato što ona je neke stvari poriče kad pričam sa njom, ne bude totalno iskrena prema meni. Jedno mi govori, a ovamo pokazuje drugo na djelima, ti bar iskreno kažeš da je voliš. I kad si ljut i kad nisi ljut, zbog tog razlikujem tu tebe i nju. A ona je u nekim stvarima neiskrena, kad je u konfliktu s tobom, a kad nije u konfliktu, onda je sve okej. Okay. Druga osoba koju ću navesti, Erminu, smatram da je njen neki primarni adut u ovom realityu jeste da bude dvolična. Ja ne spavam sve, ja puno slušam. Ne znam da li sam je čula, kažem da smatram da je tvoj neki primarni adut i neko oružje da budeš ovdje dvolična. Iskreno da nešto ja zamjerim da si bila prema meni, ne mislim da si bila. Vidim ovdje neke postupke koje radiš sa ostalim nekim ljudima. Molim? Ali možda budem. Pa možda budeš, imaš pravo na to, ali ti imaš pravo da se boriš kako ti želiš. Vidim da koristiš mnoge situacije, da pokušavaš da izvlačiš iz ljudi svašta nešto, da bi to koristila ovdje za crnim stolom, što je tvoje potpuno pravo. I podržavam tu tvoju igru. Svako se ovdje bori na svoj način i onoliko koliko ima nekog kapaciteta, ovisno i od situacije i od nečijeg mozga. I evo treću ću osobu navesti. Naveo bi Sandru Rešća, ali neću da navodim više za ništa. Samo da mala produkcija pošto je sama rekla za sebe da je dvolična, a kad smo bili u nekim konfliktima, kad sam joj ja to govorio, nije htjela da prizna nikad. Pa vidi. Da, ali da... Slažem se da jes blaga, ali isto tako može osoba da bude blaga, a i da ne bude dvolična. Nije to sad nešto što mora da ide jedno uz drugo. Navešću Taru zbog one sinoćne situacije gdje mislim da je bila dvoličan prijatelj pod navodnicima prema Pauli. I to je to. Čorba. Ja ću da navedem prvu osobu, Anu Bulatović. Ja iskreno niko prema meni ovdje nije bio dvoličan, nisam primetio ili možda ne dajem previše pažnju tim stvarima, verovatno zato što i ljudi mi ovdje toliko nisu bitni. Jedino što pamtim, to je Ana Bulatović. Izjasnio sam se i za stolom tu kad je bila vođa. Nedelju dana pre toga šta je pričala, ona i Jovana su sedele tu. Ona upoređivala je nju kao devojku sa drugim devojkama, kako ona ima drugačiji stav, kako je ona mnogo veći šmeker i sve to. Na kraju se ispostavilo i samim tim je obećala da će kao da bude meni dolove. Nije, ali me to uvredilo, znam kako se ponašam i obhodim prema njoj. To je za mene bilo dvolično kad sam dobio taj mali budžet, jer znam šta mi je pre toga rekli kako se ponašala. Druga osoba... Pa. Ništa. Druga osoba, Fran, eto, imao sam i s njim neki konflikt, ovako verbalni. Što, pričamo tu lepo sve, družimo se, ne družimo se nešto, ništa posebno. Znamo da sam bio s njegovom devojkom, što i teško čovjek možda pređe preko toga. Pa malo ustane za sto, nešto me podbode tu, pa ode na radio, mi isproziva, pa ponovo tu nešto komuniciramo, za crnim stolom me proziva, to je druga osoba. I treća, navo Bitaru, ništa prema meni nije bila dvolična. Nema veze. Nije prema meni bila dvolična, ali neke njene postupke gdje sam ja bio prisutan, to je u druženju sa Kristijanom, gdje sam zamerio kao da je u odnosu sa mnom to se odvijalo, obrazložit ću. Situacija kad je ona dolazila, prvo se zamerila s Kristijanom, pa je meni ogovarala Kristijana kako je on njenoj majici nosio vodu i da Kristijan priča drugih kriminalaca kako bi on želao da budu ti kriminalci. Onda se posle pomirila sa Kristijanom, bilo je kiki, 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 kiki. Kasnije kad je Nina došla tu s nama u pub, on je pokazao, prijateljski je bio nastrojen prema Nini, baš je bio zgotivio. I ona je tu pokazala da u stvari ne gleda Kristijana kao pravog prijatelja kad je Nikola bio sa Ninom u izolaciji. Ne znam da su tako nešto je bilo. Ona je nosila hranu Nikoli, a nije odnela Nini. Zvezdana, to jest. Nije odnela Zvezdani, ja se izvinjavam. Zvezdani, što je još gore jer je stvarno Kristijan bio u Zvezdanu taj period.
i ona je odnela Nikoli hranu, Zvezdani nije, što znači da ne poštuje to prijateljstvo. Kasnije se to ispostavilo sa onim uljem u pubu i da je Kristijan na kraju morao da je izbaci iz puba. Koliko je to, tri? To je to. E, najslađe za kraj. Dobroveči od mene. Dobroveči od mene. E, bitno da si ti to primetila, zato ću da te navedem, lutkice. Što se mene tiče, ja ću biti vrlo kratka. Tri, ajde da kažem, onako najdvoličnije osobe su, po mom mišljenju, Zola, Alex, Aleksandra. I dobro, Mina zna da bude u određenim situacijama. Hvala. Prema meni ove sezone nije, zaista. Tako da, ovaj... ja reka sam do kraja ću da te navodim, pošto znam da ćeš da iskomentarišeš. Neću da puno obrazlažem, da vas ne zadržavam ovde, jer znam da ako ja krenem da obrazlažem, neće se ovaj sastanak završiti sve do pitanja novinara. Tako da, vaši postupci nekada govore više od mojih reči, a sada ću da sednem, uživajte prijatno. Tako je, Mario! Monika! Dobro, nisam znao. Ja moram samo nekako inače. Mene uopće ne zanima ko je ovde dvoličan, jer to mene uopće ne dotiče. Također me apsolutno još manje zanima da li netko misle sam ja dvolična, ja za to imam svoje razloge, ako uopće jesam dvolična, ako se ispostavi da jesam. Što se tiče dvoličnih osoba, broj 1 Matora, broj 2 Dragana, broj 3 Neca. Si rekla njoj? Top. Kraj. Doviđenja. Jeli, Monika, si rekla njoj? Ćao, ljudi, volim vas. Šta? Šteta. Hoćemo. Kristijane! Kristijane! Hoćemo.